to je to Igor je rekao da je Makedonija dobijete bod. Da, Makedonija, znamo i mi kad... Ko prvi pritisne taster, Igor je bio prvi. Idemo na drugi zadatak. Mi se ne trpimo. Šta li ćemo dobiti? Jedva čekam. 0-0 ćemo. Tempera. Tempera. Ajde, Lugariću. Četvorka. Tempera. Kao Tačno. Tempera. Tačno. Sihale voboj. Kao tempera. Kiša nebo voboji. Takve je boje srce moje. Od kad te ne voli. Kao tempera. Kiša nebo voboji. Takve je boje srce moje. Odkad me ne voli. Dobro, 2-0, Igor brže stiska od Đorđa. Otko 2-0? Pa prva je Makedonija. Tako je, a druga tempera. Jesi prvo potrefio? Da, jeste. Sorry, pa gotovo, treće je gotovo. Nije treće gotovo, ima još mlađi, pet zadataka, idemo na zadatak broj 3. Nisam u toku. Opet je ovaj. Neko. Šta kaže Igor? Jedina je ona znala. Nije tačan odgovor, nastavite. Imamo li odgovor? Ja ne. Ne? Šta kažem? Aj. Najlepša žena vremena svih. Najlepša ženo vremena svi. Ja ne pitak se juče ni sutra, dok te grlim u naruđu svom. Postoji samo sadašnje vreme i ja i ti u vremenu tvoj. Postoji samo sadašnje vreme i ja i ti u vremenu tvoj. Bravo! Težak zadatak je ovo bio. Dobro, i dalje 2-0 posle trećeg zadatka. Idemo na zadatak broj 4. Luganjiću. Pobrko sam pojmao. Pobedio si sve nas. Ima još nade. E, ima, ima još. A koliko ima? Evo ga. Voli momka belog preko Pala Ćuprija. Tačno odgovor. Voli momka preko Save. Ne. Ova... Suzana Jovanović. Idemo na peti zadatak. Od Saša. Da. Nema više nade. Ali ja to ne slišam. Pobedili smo. Ja imam svoje. Iako ništa ne znamo. 1-0 za ekipu. Ajde, peti zadatak ima. Da. Opet su bili brži. Kosovka devojka. Da, devojka. To je, to i da ne sviraju znanje. Ječam njom. Ječam. Kosovka devojka, ječaš tjela majčice, Kosovka devojka.
ako zna tu pesmu, to je već. Dobro, naravno, mi se samo igramo, iako je kao pobedila ova ekipa, pokloni za sve. Samo se igramo, naravno. A darodavac ove rubrike, ili ti sponsor, jeste naš dragi Agro Živ. Najbolje za porodicu. Jao, neka mi je živ. Bio Agro Živ, je li tako? Dobili ste i vi, Teo. Da, salamice. Agro Živ. Evo, tada sam i ja dobila ove lepe virštice, salamice, paštetice. Svašta nešto za sve vas. A slogan kaže najbolje za porodicu. Definitivno je najbolje. Ali to nije sve iz Agro Živa. Kesa je najlepša. Još ću vam, kesa je najlepša. Još ću vam nešto dati, drage moje dame, vama pretpostavljam da je vrlo korisna. Evo, zamolit ću Igora da mi asistira. Doda jedan Evi, jedan Borisu. Igore, jedan za tebe, jedan za Đorđa i jedan za Selimovu. A to što sam vam dala... Batak i karabatak. Jeste, to je jedan mini kuvar koji izgleda ovako. 100 medalja za tajne finih ukusa koje odavno čuvamo. Izgleda ovako, vrlo je praktično. Ovde je nacrtano meso koje ćete kupiti u Agro Živu, a iza toga se nalaze recepti i uputstvo šta sve od njega možete napraviti. Ja to volim. Dakle, potrebni sastojci i priprema jela. Na kraju kaže prijatno. 100 medalja. Lepo su se setili i ovo je baš divno. Mini kuvar za domaćice izgleda ovako. Hvala Agro Živu. Hvala Agro Živu. A mi idemo dalje. Došlo vreme da pevamo, delimo nagrade, igramo se. Igore, izvoli, izvuci zadatak. Zadatak u školici. Kao u školici. Okej. Je li teško? A u boj siri. Pozivimo Igora, aplauzom, bend te čeka. Excalibur bend. Muštulu. Idemo. A da dođem gore, je li? Možemo da dođem, možemo da dođem. Ajde te. Sebe ste izvukli. Sebe sam izvukli. Iz šešira. Iz čini. Samo što bi poznatio, prvo ko mi bude javio, da se kaje što si njegova, da si pogriješila. Samo što bi poznatio, samo kad bih opet saznao, da kraj njega sada imaš sve. Još pitaš za mene, da kraj njega sada imaš sve, ali još pitaš za mene. Bravo Igore. Bravo Igore, sjajno. Borise, izvucite jedan zadatak. Gledamo Borisa na sceni, Igore može da se vraća na mesto, pozivimo Borisa aplauzom. Samo ti štaka fali. Dakle, dame i gospodo, drugarice i drugovi, prijatelji dobre pesme, evo nečega što je bilo popularno kada se vi još niste rodili, pre 51 godinu. Najpopularnija pesma u Evropi, a komponovao je Rocco Granata. Pesma se zove Marina. Marina.
Neki dan sam susro oja Marinu, jednu divnu, krasnu, staru strinu. Pošto ne znam više ove reči, u stvari ne poznat je meni tekst. Marina, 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 ti ne znaš da volim te ja. Marina, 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 učini da sunce mi sija. Moja lepa mala, ljubav nije šala, nemoj sa mnom da se šališ, o ne, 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 ne. Moja lepa mala, ljubav nije šala, nemoj sa mnom da se šališ, o ne, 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 ne. Marina, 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 ti ne znaš da volim te ja. Dakle, Marina, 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 učini da sunce mi sija. Moja lepa mala, ljubav nije šala, nemoj sa mnom da se šališ, o no, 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 no. Moja lepa mala, ljubav nije šala, nemoj sa mnom da se šališ, o ne, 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 ne. Bravo, muzika naše mladosti, bravo, kako si znao? Kako si znao? Bravi si majstor. Hvala Borice, bilo nam je divno. Bravi si majstor. Želimo vam, vi izvučite zadatak za vas dvoje. Da evo ga, biti. Evo ga. Šeker. Dobro, dobro, dobro. Pozdravimo ih aplauzom i gledamo ih na sceni. Bend je spreman. Oni stižu. Shake it, baby. It's all I'll ever.